Ova akcija ima za cilj u stvari bolje upoznavanje i približavanje praktično svrhe vakcinacije i ove vrste vakcine, prvenstveno roditeljima. Ranije su akcije vršene po školama, samo i deci, međutim, da bi se bolje prihvatila, kako kažem, razjasnila roditelji, jer su roditelji dužni da svoju decu do 15 godina života dovedu na vakcinaciju. Vakcinacija za sada nije obavezna, ali je poželjna. U suštini svako može da dođe u tom periodu da se raspita, informiše i ukoliko želi, tog trenutka može i da se vakciniše.